Dobar dan svima. Danas se javljam nešto kasnije. To je upravo zato što je u toku moj seminar Energetic Facelift. I malo nam se produžio ovaj prepodnevni deo i upravo sada u pauzi za ručak hoću da vam se javim po našem dogovoru. Danas ćemo pričati o temi kako da uskladite svoju energiju sa željom koju imate, kako ta energija želje deluje. I ovo je upravo prava tema za ono gde se ja sada nalazim. Ovo što vidite oko mene je dvorište u kući u kojoj ja radim i gde se nalazi Beogradski holistički centar, moj centar, evo ga. Možete da pogledate ovu predivnu prirodu, možete da pogledate plavo nebo. Vodit ću vas posle tamo da vidite kako izgleda magnolija, koju svaki put kada pogledam, ja se toliko radujem njoj i verujem da se i ona meni raduje. Sve u prirodi je živo i sve oko nas ima svesnost. I upravo ono što i hoćemo da postignemo pokretanjem ovih energija i energetskih procesa koje radimo 21 dan, zapravo jeste da damo sebi život, da damo sebi drugačiju svesnost i da pokrenemo onu energiju koja zaista rezonira sa nama i sa našim telom, bez da nam je teško, bez da radimo naporan rad, bez da idemo kroz težinu, već da otpuštamo kroz lakoću. Evo, došla sam do moje magnolije, imam tamo preko puta još jedno. Ona je predivna i pozdravlja vas sada. Možete malo uživati u pogledu na nju, možete primiti energiju ovog drveta i povezati se sa njim. Možete pogledati u to kakva je to energija cveta. Kakva je energija drveta? Koja je to energija? Kako mi možemo biti ta energija? Pružite svoje energetske ruke ovamo ka meni. Slobodno ih produžite i pružite ih i zagrlite ovu magnoliju. Dotaknite je, osetite njenu divnu teksturu. Tu nežnu, laganu, belu laticu. Osetite kakva je energija tog cveta. Primetite šta se dešava u vama kada ste pružili svoje energetske ruke i zagrlili to predivno drvo. I šta je potrebno da osetite taj nivo konekcije i povezanosti sa prirodom i sa planetom. Samo kroz ovaj jedan video da povučemo snažnu energiju kroz planetu Zemlju i kroz vas, kroz vaša tela i kroz sva naša tela. I da osetimo na koji način planeta stalno komunicira sa nama. Na koji način nam šalje poruke i na koji način mi to primamo i da li uopšte razumemo. I kada pričamo o tome kako da se uskladimo sa Zemljom, sa željom, i sa ovim trenutkom u kome se sada nalazimo, zapravo radi se o tome da osetimo koja je to vibracija na kojoj mi hoćemo da budemo, te sami biramo. Pogledajte što se nalazi ispod mojih nogu. Molim vas. Samo da okrenem. Pogledajte taj splet boja, to šta je priroda ovde napravila u centru Beograda. U centru Beograda. Čuju se ptice, oseti se energija prirode, iako automobili prolaze neprekidno. Ovde je kao jedan rezervat
rasadnik inspiracije i dobrih energija. I zašto vam pričam ovo? Zašto je tema današnja Uskladi se sa željom? Upravo iz razloga što sam ja ovu kuću čekala godinu dana i želela sam da se uselim u nju i da to bude mesto gde ću ja držati edukacije, gde ću držati predavanja, gde ću raditi tretmane sa ljudima, zato što sam osetila prvi put kad sam kročila u nju i kada je bila jedna stara, ruinirana kuća sa krovom koji se srušio, urušio malo, da je to nešto što će biti veliki doprinos meni, mom životu i drugim životima koje dotaknem svojim radom. I zaista ova kuća je ogroman doprinos, evo možete videti, ne samo meni, već i mom životu i mojim klijentima i mojoj porodici. I svaki put kada bih prošla ovde pored nje, svaki put kada sam želela da prosto se ta energija pokrene, a ništa se nije dešavalo, ja sam jednostavno slala energiju ovoj kući i razgovarala sa njom, jer znam da ona ima svesnost, istu svesnost kao što imamo svi mi. Da ovaj cvet ima svesnost. I bukvalno kada sam prolazila kolima, jer sam tada radila u centru grada na Vračaru, i uvek sam pored ove kuće prolazila dok sam išla svojoj kući, ja sam joj slala, ćao, ja sam joj slala ljubav i energiju i govorila je iz kola, ćao kućice, vidimo se uskoro. To je bila moja velika, velika želja da ovde radim i da prosto boravim u ovom prostoru koji je toliko negujući. Pa kako bi bilo da zaista svi vi koji se bavite možda radom na sebi, na neki drugačiji način, ne morate raditi Access Consciousness, ne morate raditi NLP, šta god da radite, da uskladite svoju vibraciju sa energijom te vaše želje i toga šta je ono što zaista je dobro za vas, da postavljate pitanja koja će vas otvoriti i koja će vam pomoći da imate zaista jasnoću o tome koja je to energija vaše želje, gde se nalazi, da li je to želja na nivou potrebe, gde tražite zapravo iz potrebe, ili je to želja na nivou one svesnosti, šta je ono što mi pripada, šta je ono što će obogatiti moj život, šta je ono sa čime ja hoću i želim da živim u svom životu. I kada dobijete tu jasnoću, kada dobijete tu informaciju energetsku ili telesno je osetite, idite baš ka tome. Povezujte se sa onim što želite na način da imate jasnoću šta je to što želim. I da budete zaista načisto da li je to zaista vaše i da li je to vaša želja ili je nasušna potreba ili je nešto što vi jednostavno još od detinjstva za čime izgarate i razgovarajte sa time. Znači, razgovarajte sa tom svojom željom i budite prisutni da vidite šta je ono što se otvara na tom putu ka njoj, na tom ispunjenju, jer samo ispunjenje radi ispunjenja nije toliko bitno koliko put koji pređemo tokom koga rastemo. I ja sam prešla jedan put od godinu dana da bih došla do ove moje kuće i nije mi baš bio lagan, moram da priznam. Bilo je tu iščekivanja i nekih raščišćavanja odnosa i veza prijateljskih, poslovnih, kako god. I jednostavno, možda je to bila cena, možda je to bio period za raščišćavanje, ali hoću da kažem da išla sam, toliko sam bila i kada nije bilo realno da će se ostvariti i da ću se ja useliti u ovu kuću, ja sam toliko znala da ću doći, da će doći taj dan kada će završiti ti majstori, kada ću se ja useliti u nju, da će ona biti moja, da će mi visina kirije odgovarati, sve, bukvalno sve ono što je trebalo da se posloži, znala sam da će se posložiti, ali sam stalno bila usklađena sa tom vibracijom i bila sam nekako strpljiva i mirna u
iščekivanju toga šta treba da se desi, to jest da se ostvari, i nekako kada funkcionišemo iz potrebe, mi stvaramo grč. A kada funkcionišemo iz jedne relaksacije, idemo u drugi deo dvorišta da vidite kako je lep, kada funkcionišemo iz jedne relaksacije, kada funkcionišemo iz prostora primanja, iz prostora gde nema grčenja, onda zaista nam stvari dolaze sa mnogo, mnogo više lakoće. I ta lakoća je u stvari pokazatelj da li je nešto naše ili nije. Da li nam nešto sleduje, pripada, da li to nešto možemo da hendlujemo ili ne. Pogledajte ove moje lepe magnolije i pozivam vas da dođete, da se i vi povežete sa njima. Možete se samo kroz ovaj mali video povezati sa njima, osjetiti energiju nežnosti, osjetiti energiju lakoće i biti zaista otvoreni da uđete u prostor primanja onoga što tražite. Samo možemo dobiti to što tražimo ako smo u prostoru primanja istog. Ako smo u otporima, ako smo u blokadama, ako smo, imamo one duple misli koje idu ispod, aha, pa to nije moguće, pa ja to ne zaslužujem, onda zaista dolazi do jednog, kao kod sistema dvostrukih uverenja, znači kao kada jedan daje gas, a drugi vuče ručnu. Znači, idete ka nečemu, a u stvari s druge strane duboko verujete da je to nemoguće i da ne možete to da primite. Tako da današnje javljanje i ovaj današnji live je vezan za to ostvarivanje želje, kako da se uskladite sa vibracijom svoje želje, da je kreirate iz lakoće, sa puno različitih svesnih pitanja možemo da aktiviramo energije želje, ili neko kaže da želja nije dobra, ja volim da kažem da je želja upravo ono što ide iz našeg srca i da je želja upravo ono što nas čini da budemo i dalje deca, jer mala deca imaju jako puno želja, kao što znate, a kada smo mi deca i kada hranimo i podržavamo to dete u sebi, ima li ičeg lepšeg? Kako može život da ne bude lakši i lepši u ovom divnom prolećnom danu? I šta je potrebno da vi primite ovu energiju sunca, ovu energiju negujuću prirode, energiju ovog drveća i stabala sada i odmah? Samo spustite svoje barijere. Zanemarite sve spoljašnje zvuke, sve ometače koji dolaze. Zanemarite sve otpore koje imate u sebi, sva prosuđivanja prema sebi, prema meni, prema kvalitetu zvuka. Samo spustite sve barijere i povežite se sa planetom Zemljom i osjetite kako u vaša stopala ulazi jedna lagana, sveža, sočna, mlada, osvežavajuća energija koja vas ispunjava sa potpunim uživanjem, sa potpunom lakoćom i koja ispunjava celo vaše telo. Možda možete u svojim stopalima osjetiti golicanje, možda možete osjetiti kako vam struji sveža nova energija kroz vaše telo i kako ispunjava svaku ćeliju vašeg tela svežinom, jedrinom, mladošću, radošću, životom koji ide iz centra planete, koja je budna, koja je svuda oko nas. I upravo sada proširite tu energiju izvan sebe, tu energiju svežine, energiju mladosti, energiju rađanja i budite u dopuštanju da isijava iz vas ova energija. Evo, javljaju nam se i paunovi, ovde pored mene ima puno paunova i rezervat ptica. I dopustite sada da se ta energija prirode proširi izvan vas i podelite je sa svim osobama s kojima danas dođete u kontakt,
Samo isijavajte sebe, kao sunce što isijava, isijavajte i vi. I budite voljni da primite sve. Budite voljni da primite ovu energiju. Budite voljni da je podelite sa drugima. A mi se vidimo sutra. Veliki pozdrav sa ovog divnog mesta. Nadam se da ćete jednom i uživo doći ovde, biti u ovoj našoj divnoj kući, u ovoj fantastičnoj energiji. I pišite mi, sutra idemo u 12 standardno, nova epizoda prolećnog pokretanja energije. Nadam se da sam vam bila inspiracija, budite dobri i isijavajte ovu životnu energiju. Vidimo se sutra, ćao!